Zdravo dragi moji, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u novi video. I kao što možete vidjeti po naslovu, ovo će biti šminkanje, u stvari pratit ću jednu od mojih omiljenih šminkerki sa prostora Srbije, odnosno sa naših prostora, tako? a to je Sofija Grijek, tako da ću, malo sam gledao po njenom YouTube kanalu i odabrao sam Let's Play with Makeup, iskoristi sve nijanse iz palete senki plus poziv na nešto, ne mogu sad otvorim ceo naslov. Uglavnom ostavit ću vam link tog videa u opisu ovog videa. Tako da radim sa ovom izazovu, odnosno prosto, jel, pokušat ću da pratim njene korake i da rekreiram šminku koju ona uradila. Jako mi se svidala ova, onako je colorful, onako jako puno boje ima i onako je bold i odiše mojim imenom, prosto ovaj make-up look, tako da sam se odlučio za taj make-up look. I sada ne bi dužili, pošto će ovo biti dugačak video, da počnemo odmah. Počet ću prvo sa očima i prvi korak koji ću uraditi jeste, neću da kažem da oivičim donji deo obrve sa korektorom, to je nešto što sam videla kod Niki Tutorials i kod Mitchell, tako nešto na Instagramu, i mnogo mi se dopalo, to sam vidjela i ranije prosto, ali nikad nisam poželjela to da uradim do danas, tako da hajde da vidimo kako to izgleda. Korektor koji ću koristiti za iscrtavanje jeste Anastasia Beverly Hills Concealer u nijansi 0.5. Dobra, znači krećemo sa obrvama i ja ovo nisam nikada radio ovako, tako da ima zanimljiv, bit će ovo zanimljiv video. Ono što ću ja koristiti, ja nemam taj korektor, tako da ću ja uzeti nešto iz moje palete korektora prosto. I koristit ću ovaj Pan Stick od Max Factora. I uzet ću jednu pljosnatu četkicu, znači uzimamo, ovo je True Beige boja, znači broj 12 od ovog Pan Stick Max Factor. I znači idemo da uradimo ivicu. Odnosno liniju, donju liniju obrve. E, da vidimo gde smo stali. I sve što radim je zapravo da iscrtavam oblik obrve. Zatim na ostatak kapke nanosim Soft Ochre Paint Pot od MAC-a, kako bih pripremila kapke. E, to imamo. I to ćemo, naravno, nameti. Ajde, šta se sad zaglavio? Dobra. Idemo na Painterly Prolong Fit Paint Pot od MAC-a i koristit ću istu četkicu i nanećemo na ceo kapak. Dobro, da vidimo dalje. Za senke. Zatim lepim selotip kako bih imala oštru i preciznu liniju. Prva paleta koju ću danas koristiti je Huda Beauty mini paleta. Nemam selotep, tako da ću ja koristiti samo kartončić, da imam trenutno ovde selotep. Tako da ću koristiti kartončić umjesto selotepa, znači mislim da obiđu isti efekt, jedino što ću morati non stop da stavljam, umjesto da imam samo zalepljeno, jel tako? Znači samo ću, dok budem radio senku, ovo uraditi i to će biti u stvari umjesto selotepa. I nemam... Electric Obsessions izgleda... I nemam ovu paletu senki, ali sa ovim bojama sličnim, znači to su neke neon drečave boje, imam nekoliko paleti senki u stvari, tako da ću izvaditi sve, pa ću vidjeti koja će mi najviše odgovarati. Mislim da je ova NYX-ova najpribližnija toj kombinaciji. Ali, ajde, imam i ovo, a imam i
Ono. Tako da... Da, slično toj paleti jeste ova Ofrina paleta. Jeste ova Urban Decay Electric paleta. Jeste ova, čini mi se, najsličnija je tim bojama ova NYX-ova Bright 04 paleta. I imam ovu malu Lox paletu koja ima tako neke slične boje. Tako da ću ja kombinovati ove palete za ovaj deo make-up looka. Ovako, i prva nijansa je ova ovde, Hot Pink. Četkica je pokupila stvarno dosta proizvoda i kao što vidite, senka je dosta pigmentovana. Iz tog razloga radim prvo oči, pa tek onda ten. Dobra, Sofija. Znači, treba nam Hot Pink. Za Hot Pink ću koristiti iz Urban Decay ovu Savage boju. Samo da vidim kako stavlja. Nju otprilike vučem negde do polovine prigiba. I zatim većom pufnostom četkicom uzimam nijansu ovo ovde narančastu, ali jako malo i lagano blendam ivice. Dobra. Znači idemo sa kartončićem. I uzimamo, ovo će biti malo nezgodno, ali uzimamo tu Savage boju. I nanosim je na ovaj spoljašnji ugao i vučem do sredine oka, kaže Sofija. E tako, i onda uzimamo narandžastu. Za narandžastu ću koristiti ovu iz NYX-ove palete. Znači koristit ću ovu ovde. Ajde da vratim samo malo. Nju otprilike vučem negde do polovine prigiba. I zatim većom pufnostom četkicom uzimam nijansu ovo ovde narančastu, ali jako malo i lagano blendam ivice. Dobro, jako malo i lagano blendam ivice. Zatim opet sitnijom četkicom uzimam ovu žutu nijansu i nju nanosim na ovaj ovde unutrašnji deo prigiba. Dobro. Čekaj malo, Sofija. Uzimamo žutu. Žutu ću uzeti iz ove Ofrine palete. I nanosim je na unutrašnji deo kapka. I zatim se opet vraćam na narandžastu i lagano blendam. I zatim i start od palete. Dobro, uzimam narandžastu. I lagano blendam. Mislim da je moja narandžasta malo jača od njene, ali dobro, šta je tu je. E tako, idemo dalje. Koristit ću ovu svetlo roze nijansu, skoro bela, i nju nanosim ispod obrve. Zatim ću... Dobro, treba nam svetlo roza, skoro bela. Ja takvu u ovim paletama nemam. Najpribližnija je ova roza iz Ofrine paleta, tako da ću ja pokušati sa
tom paletom, sa tom boljom. Znači koristim ovu ovde rozu. Nju nanosim na ovaj predeo ispod obrve. Dobro, malo bi ovo trebalo da bude highlight boja. Idemo dalje. Sovka. Uzeti Inglotov beli gel eyeliner, ovo je AMC eyeliner gel 76 nijansa i koristit ću jednu kapljicu Inglotovih kapljica Duraline i zatim ću preseći kapak i napraviti novi pregib. I zatim uzimam NYX-ovu Avant Pop paletu. Aha, radi cut crease. Ja nemam Inglotovu, ali imam NYX-ovu eyeshadow base, beloj boji, boja je 01. Tako da će meni ova poslužiti za to što je uglavnom radila sa Inglotovim gel eyelinerom belim. Ali mi treba pljosnata četkica, gde je, evo je, dobro. I sada ćemo mi uraditi cut crease. Dobro. ASP 02 Surreal My Heart i koristit ću ovo ovde belu nijansu mat i setujem ovaj beli eyeliner. Dobro, treba mi bela boja, mat bela boja, nju nema među ovim senkama, tako da ćemo mi tu boju mat belu naći među imam u ovoj Very Vegan W7 paleti belu boju mat i uzet ćemo jednu ovako fluffy četkicu, ćemo utapkati i setovati sve ovo. Zatim ću uzeti NYX-ov glitter primer i koristit ću opet četkicu za eyeliner, samo ovog puta čistu. I iscrtat ću eyeliner, malo deblji nego inače. On se u početku neće videti, zatim opet čiste pre... E sad, ja nemam glitter eyeliner, imao sam negde glitter lepak, odnosno primer, ali nemam ga, nisam ne mogu da ga nađem, sve sam pretražio. Ali s obzirom da ona posle toga ide sa plavom tirkiznom bojom, ja imam Elfov gel plavo tirkizni, tako da ću ja to koristiti umesto ovoga što je ona iskoristila. Znači uzimamo jednu uglastu četkicu i gel eyeliner u tirkiznoj boji, odnosno Elf, ovo je boja Teal Tease. I nanosim je u ovaj unutrašnji deo kao eyeliner. Dobro. Precizna četkica i hudina paleta, koristit ću ovu tirkiznu nijansu. I zatim uzimam opet iz hudine palete ovu plavu ljubičastu senku i nju nanosim. Aha, skoro je sad otišla do pola. Odnosno do kraja, čudno je do pola.
Tako. Osim na preostali deo eyelinera. E, sada da odlepimo pa da vidimo šta se... E, a od na ostatak ide ljubičasto, tako da ja, gle, sreće i čuda, čini mi se da imam ljubičasti eyeliner. Imam, imam ovaj NYX-ov vinil eyeliner i ova ljubičasta boja, tako da će mi taman poslužiti da dovršim ovaj eyeliner look. Znači, otišla je sa njim do kraja. E, tako. I ono što bih sada, znači ovo je ekstra broj 08 eyeliner. Ovo je ono što ću raditi, jeste da ću se vratiti ponovo na ovu, na ovaj plavi, odnosno samo na četkicu i malo samo pokušati da ublendam te dve boje. Ne bi li dobio lepi prelaz, je li tako? E, tako. Mogao bih uzeti ovu ljubičastu iz palete. Ove... I malo utakati. Između te dve boje. E, to bi bilo to, idemo dalje. Smo uradili. I evo kako oko izgleda za sada. Naravno, ako dođu trepavice, donji kapak malo crnog, to će sve lepo da bude nosivije malo, mada i ovo već teško, teško nosivo i teško izvući da bude nosivo, ali nema veze. Danas igramo, bit će veselo, Sara će se oduševiti. Nema veze. Vidjet ćemo već kakva će da bude reakcija. Ali dobro, idem sada da završim drugo oko, pa se vraćam da uradimo ten i ostatak ispod očiju. Sad prelazimo na ten, što se ti... Dobro, idem ja da uradim drugo oko i vraćamo se da radimo ten. Imamo Sofis Choice Gothic trepavice i stavila malo maskare. Ništa drugo nisam uradila. Aha, dobro, stavila trepavice i maskaru. Ja nemam te njene trepavice koje je ona iskoristila. Tako da ću ja staviti neke moje. Imam ove Natural Ardellove u broju 116. Tako da ćemo mi iskoristiti ove trepavice. Mislim da se osušila, pa ćemo staviti maskaru. Ona nije spomenula koju maskaru je koristila, ja ću koristiti ovo MAC Faux Lash Extreme Black. E, i to smo obavili, možemo nastaviti dalje sa praćenjem Sofije u njenoj izvedbi make-upa. Prošlo se naravno i levo oko, vaše desno. I sada prelazimo na ten. Koristit ću Becca Backlight Filter Primer, izgleda ovako. Na pumpicu što mi se dopada. I jako kako ovo lepo sije. Mislim da sam previše uzela, ali nema veze. Sada ćemo da vidimo kako, nikada nisam probala ovaj primer, highlightere njihove koristim već neko vrijeme i obožavam ih. Tako da, sad, radujem se da isprobam ostatak. E pa sad ja nemam back-in primer, odnosno imam, vidi me nešto priča. Imam, ne taj koji ona koristi, ali bi. Ja imam ovaj Becca Line and Pore Corrector, izgleda ovako. I mi ćemo staviti njega danas. Nešto ćemo razvući i navući. E tako, idemo dalje, Sofija. Da, sam puno stavila. Otpustit ćemo i na rat. Udar je EK3 HD Liquid Coverage u nijansi 0.30.
jer mi ta nijansa trenutno sa... E, tako, kad smo stavili primer, imam, čini mi se, taj puder. Nijansi 0.30, jer mi ta nijansa trenutno... 0.30, 7.30. Da razmišljam... Ista nijansa. Da li ću ubosti ili ne. I utiskujem sa Sophie's Choice Makeup Blenderom. Da, definitivno se primer vidi kroz puder, vidim da je dosta izgleda svežije, što mi se dopada. Kao što možete da vidite, ten izgleda dosta više blistavo nego sam po sebi, on je dosta... E, tako, i sada ćemo, nemam taj njen sunđer, ali imam neki sunđer, tako da ćemo sad ublendati puder. E, tako, kada smo završili sa puderom. Dosta, dosta mat ovaj puder, to mislim. On je veoma, veoma mat sam po sebi, ali kao što vidite, ima taj prirodan finiš koji mi se dopada. Tako da nadam se da će tako ostati i do kraja dana, jer generalno ovaj puder se inače super drži, tako da verujem da će ovaj primer bukvalno da mu doda samo tu svežinu koju zapravo i želim. Sljedeći korak je korektor i koristit ću Colourpop No Filter Concealer u nijansi. To nemamo, tako da ćemo mi koristiti Revolution Conceal & Define u broju 0.5. 20. I više se fokusiram na ovaj ovdje, da kažem, centralni deo, neću puno na ovaj ovdje spoljašnji, jer želim da mi tu bude dosta prozračno i tu ću dodati i highlighter. Ovaj korektor mi se veoma dopada, ali oksidira. I to me toliko živcira i nervira, da ja ne mogu da vam objasnim. A nikoga, niko nije to pomenuo. Korektor ko korektor je super. To što meni konkretno nijedna nijansa ne odgovara savršeno, već moram da mešam da bih dobila idealnu svetliju nijansu, to je već druga stvar. Dobro. Ajde da uradimo korektor. E tako, kada smo uradili i korektor, možemo nastaviti dalje. Tako što fiksiram lice, želim da highlightujem. I ovdje imam dve opcije. Prvi je Becca Moonstone Shimmering Skin Perfector Pressed. Nijansa Moonstone, kao što sam rekla. Drugi mi je dala Boana da isprobam. Ovo je nijansa Vanilla Quartz. Ja nemam te pudere kod sebe, odnosno highlightere. Malo po malo, zato što ovaj nisam... Ja ću koristiti Catrice High Glow. Ovaj, ja prosto volim, aj kad je pomenula vanila, ovo je neka vanila šampanjac boja, tako da ću ja koristiti ovaj highlighter. Koristila pa ne znam. Ovo je bukvalno onaj sjaj, kao da sijete iznutra, kao da ste prirodno tako, ne kažem, sveži, što se meni i dopada. Naravno, volim i one ekstra intenzivne highlightere, ali volim i ovo, da kažem, koji su i dalje intenzivni, ali su više prirodnije izgledaju. Vi naravno uvijek možete da ih onako pojačate, da budu ekstra sjajni. Ali da, nikad nisam stavio... neće se vidjeti tekst... Izvini, Sofija, nikad nisam stavio highlighter pre setovanja. Obično ja prvo setujem, pa onda krenem da konturišem, bronziram i stavim highlighter. Ovo je prvi put da radim ovako, tako da čovjek se uči dok je živ. Super, onako. Koristit ću MAC-ov Pressed, kako se zove, Light Plus Mineralize Skin Finish, izgleda ovako. Dobro. Staviti Maybelline Fit Me puder. Teo sam ovaj MAC-ov, ali on taman za predeo ispod očiju, a ona setuje trenutno predeo ispod očiju i koristi sunđe. Tako da ću ja uzeti Fit Me 120 Classic Ivory i setovati faktički sve ovo gdje smo stavili korektor, je li tako? Malo jaču šminku radi, više volim kako izgleda bronzer preko setovanog matiranog pudera. Sljedeći proizvod je bronzer, koristit ću Pupin bronzer, Terra Bronzate. Jansen 33, izgleda ovako.
Dobro, ja nemam Pupin bronzer, imam Pupin rumenilo, ali nemam Pupin bronzer. I ja ću koristiti MAC-ov bronzer ovaj put. A koristit ću ovaj MAC Bronzing Powder u broju Golden A13, u boji Golden u broju A13, izgleda ovako. Ko? Kad zaboravim koliko je pigmentovano, nešto poludim. Valjda ću uspjeti da ga izblendam. Što se tiče merila, koristit ću Benefit. Stavila je malo bronzera. Nije prikazano gde ga je stavila, sem da je krenula da ga stavlja na obraze, tako da ću ja staviti bronzer prosto gde ja stavljam bronzer inače. Dobro, to smo uradili, idemo dalje. California, izgleda ovako, prelepo rumenilo, da ćete vidjeti uopšte, evo ga. I ono također ima trunčicu, trunčicu sjaja u sebi, pa će se lepo povezati sa highlighterom, a opet izgleda prirodno i ne previše. Dobro, treba nam neko koralno rumenilo, koje ima malo sjaja u sebi, ovo je mora. Mislim da je ovo pre-rozo za ovo što je ona pokazala. Hoću li naći kopiju. Najpribližnije ono što sam uspio da nađem jeste ovaj Art Deco Blush Couture, 3 color blush. Ne znam koji je broj, uglavnom izgleda ovako. To je nešto, recimo, slično onome što je ona koristila u ovom tutorialu. Tako da ćemo mi sad... Prišla si da popunimo obrve, pa se vraćam da nastavimo dalje. Obrve su gotove, ukoliko želite... Dobro, znači stavila je malo ovog rumenila. Isto nije prikazala tačno gde ga je stavljala, tako da... Ću ja opet to staviti tamo gde ja inače stavljam. E tako, i s obzirom da je odradila obrve van kamere, to ću uraditi i ja i odmah se vraćam. Sada prelazimo na donji kapak. Koristit ću... Sada prelazimo na donji kapak, obrve smo odradili. Soft Matte Casual izgleda ovako, u lila nijansi 0.70. I nju nanosim u donju vodenu liniju. I u same trepavice ti malo ove... prirodno i ne previše. Pink nijansu, paleticu i koristit ću u samo prirodno i ne previše sjajno. Zatim ću brzinski da popunim obrve, pa se vraćam da nastavimo dalje. Obrve su gotove, ukoliko želite poseban video o tome, napišite mi dole u komentarima, rado ću snimiti updateovanu rutinu. Sada prelazimo na donji kapak. Koristit ću ovu Trendy Tap Soft Matte Casual, izgleda ovako, u lila nijansi 0.70. I nju nanosim u donju vodenu liniju i u same trepavice, zato što želim... Ja nemam tu boju, tako da ću uzeti ovu Savej lip liner najpribližnije i naneti u vodenu liniju. E, tako. Da mi bude bazna neka senka za naredne koje ću koristiti. Dobro. Zatim se vraćam na Hudinu paletiću i koristit ću ovde ljubičastu nijansu. Ona je također šimerasta. I nju nanosim preko ovog eyelinera koji sam nanela malo pre. Zatim ću uzeti malo ove... Dobro, koristiti šimerastu ljubičastu senku. Ja ću koristiti iz NYX-ove palete. Ovu kao lilac boju. I staviti je preko olovke. Zatim ću uzeti malo ove zelenkaste nijanse i nju stavljam samo u ove ovde spoljašnji ugao da bi se... Dobro, sad uzimamo zelenkastu nijansu u spoljašnji ugao. Ja ću koristiti opet Fringe iz
ove palete Electric. I malo ću ubaciti ovaj spoljašnji ugao. Dobra, idemo dalje. Se bolje spojila sa plavom. Zatim ću uzeti ovo ovde pink nijansu na, da kažemo, olovka četkicu i lagano blendam te nijanse niže. I pošto mislim da smo upravo iskoristili... Znači uzimamo rozu i blendam ispod tih boja. Dobro. Stili sve nijanse u ovoj paleti, sem ove ovde crvenkaste, hajde i nju odubacimo kad već možemo. Nju ću staviti samo ovde pri dnu. Dobro, uzimamo i crvenu boju iz palete. I koristimo je pri dnu. Ostale su mi još usne za kraj i iskreno ne znam šta da stavim, ali pretpostavljam da će biti nešto više nude i preko toga želim da testiram ovaj gloss, tačnije sjaj za usne, ovo je takođe Becca, ne mogu da čitam, Liptuitive gloss, glow gloss, glow gloss. Dobro, ja definitivno ne imam takav sjaj, ili ti taj sjaj, ali... Providno sa gomilom nekih rozih šljokica od Ingrid Cosmetics Lip Gloss koji izgleda ovako. Znači ja ću koristiti taj, ali da vidim samo ruž koji će staviti. I iskreno da bude i meni se dopada ovaj make-up look, samo što se meni ovo sve jako krumni. Wow, ovo što nije lepljiv. Nekako je kao da nanosite neki balzam na usne, ne sjaj. Sad ću da skinem i da pokušam da nanesem preko nekog ruža, pa ćemo da vidimo kako to izgleda. Ruž koji sam izabrala je tečni mat, ovo je Inglotov nijansa 21, ovo je HD Lip Tint mat. Evo kako izgleda sa mat usnama i sad ćemo... Dobro, znači ona je stavila neki skoro narandžasti ruž. Ajde, ovaj mi je nešto najpribližniji, znači koristit ću ovaj lip paint od L'Oreal-a. Ovo je u broju 101, Gone with Nude. Tako da, stvari tome što on je mat. Ali će poslužiti. Dobro. Idemo dalje. Sad stavlja ti sjaj preko toga, ili tako? Plašim se samo da ne isprljam. Stavit ću bolje na ruku, pa ću naneti četkicu. Ja sam već isprljao, tako da... Uopšte nema onaj lepljivi efekat, tako da mi se dopada zato što mi se usne ne spajaju dok pričam, ali to je nešto što najviše mrzim kod sjajeva. Tako da ovaj to nema i to mi se i dopada. Vidjet ćemo, ne moram da je nešto dugotrajan, mislim koji sjaj je dugotrajan, verovatno traje normalno kao i većina. Tako da vidjet ćemo koliko ovo bude izgleda. Tako da ja donju maskaru rijetko kada propuštam. I ovo je završni make-up look, nadam se da vam se dopada. Aha, donju maskaru. Donju maskaru rijetko propuštam. Da li je stavila, nisam vidio donju maskaru ili nije stavila. Ovo je tako da ćemo mi staviti, čini mi se da je stavila. E, tako. Da, meni je totalno cool. Dobro, to bi bilo to, Sofija, što se tiče ovog make-up looka. I meni se dopada ovaj make-up look.
gomilu boja je isprobala. Ono što se meni ne dopada jeste da očigledno nešto što sam ja ovde koristio neštima jedno s drugim, a dešava se. Tako da meni ovaj NYX-ov beli primer sa ovom senkom nikako neštima. Više nije ni belo i počelo je jako da mi puca i da se skuplja u pregibu. Tako da, to je jedina moja zamerka u ovom make-up looku. Ovo je moj, u stvari, interpretaciji, ali prosto nisam imao to što ima ona. A i eto koliko u stvari proizvod znači za određeni make-up look. Tako da, sve u svemu, dopada mi se ovaj make-up look, drago mi je da sam izabrao baš Sofiju, drago mi je da sam izabrao baš ovaj make-up look, uradili smo kompletno lice, sviđa mi se, sviđa. I to je bilo to. Znam se da ste uživali ovom make-up looku, pozdravljam, ovom prilikom pozdravljam Sofiju i ostavit ću linka njenom videu u opisu ovog videa. Nadam se da se i vama dopada koliko i meni. Mislim da je ona malo bolje odradila ovo nego ja, ili prosto sam efekat šminke je drugačiji zbog drugačijih proizvoda. Uglavnom, meni se ovo dopada, stavite u komentarima vaše mišljenje i naravno ako vam se svidio ovaj video, znate proceduru, subscribe, share, like i vidimo se u narednom. Do tada, ljubi vas i voli vaš deki.